Biti sportiskinja u Srbiji nije ni malo lako, a još kada se upustite u priču o ženskom fudbalu, mislim da je to još teže. A kako u stvari izgleda baviti se muškim sportom na ženski način, reći će nam naši današnji gosti. Sa nama su Tara Tadić, fudbalerka Jedinstva Putevi, njena drugarica Đurđa Nešić i trener Aleksandar Jovanović. Dobar dan i dobro mi došli. Bolje te našli. Evo, rekoh ja da mislim da je malo teže biti u tom muškom fudbalu, pa Tara, da krenemo od te priče. Kako izgleda baviti se sportom za koji još uvek svi kažu da je muški? Pa nije muški, sada je postao i ženski. Mislim, od uvek je ženski, ali nekako je sada malo više. Kada smo mi počele da se bavimo tim, onako je malo više poznatiji sport. Dobro, koliko je već dugo? Klub postoji 3 godine, je li Da. tako? A ti Ja treniraš? treniram 5 godina, pre toga sa dečacima, sada sa devojčicama. Dobro, vidjet ćemo kako je to izgledalo u tim nekim mlađim godinama. Inače, da kažem našim gledalcima da su i Tara i Đurđa učenice 8. razreda osnovne škole. A evo, kao što smo čuli, Tara već 5 godina trenira, a Đurđa? Ja isto 5 godina. I ti isto 5 godina. Dobro, kako tebi? Kakav je tvoj pogled na ovaj muški sport? Pa ja od tih 5 godina sam 3 godine trenirala sa dečacima. Mislim što je jako veliki period, kako se zove. Baš sam upoznata sa tim i generalno kada trenirate sa dečacima imate one koji će da vas prihvate, imate one koje vas neće prihvatiti. I zato je to od jednih razloga, od tih koji me neće prihvatiti, je razlog zašto sam ja prestala treniram sa dečacima. A i generalno prestala sam isto da treniram sa dečacima zato što nema taj ravnopravnosti. Naprimjer, žene ne mogu da igraju mušku ligu do nekog perioda, ne znam tačno kod. Ali mislim da se ženski futbal iz godine u godinu sve više primećuje i Ima sve postaje. više Da, pristalice, da, je li tako? da. Dobro, a kako izgleda biti trener u ženskom fudbalskom klubu? Pa ja sam ranije pričao dosta o tome, to je jedan lep posao, izuzetno težak moram reći zbog raznih stvari, jer velika razlika između muškog i ženskog fudbala, to su nažalost dva različita sporta, iako to mi govorimo o toj ravnopravnosti, sve to jeste, ali su to zapravo dva različita sporta iz više razloga. Devojčice je dosta zahtevnije od dečaka, ali je... Izvini kako te je Tara pogledala, znači... Pa dobro, da, ali kaže opet je lepši je sport nego muški fudbal. Nekako muški je karakterističan, sve je uvijek nekako isto, nema neke razlike, a ovdje sve drugačije potpuno. Ženstvenije, je li Tako, tako? dosta lepše. Dobro. U stvari, najveći krivac za ovu priču si upravo Tara ti, je li Da, tako? baš tako je. Hoćeš da podeliš sa nama tu priču kako je uopšte došlo do osnivanja Pa kao kluba? što je Đurđa rekla, ja sam trenirala pre toga sa dečacima i ja sam, nisam, nije da sam bila kao izostavljena ili da su me dečaci onako gledali kao devojčica i tako to, već sam imala već neke privilegije i bili su malo bolji prema meni. Ali kako su oni rasli, rasla sam i ja i oni su bili sve fizički jači i ja nisam mogla da ih pratim u tom smislu. I meni je prosto bilo krivo da ja sada prestanem da se bavim tim sportom, a zavolela sam ga, a i već imala sam mogućnost da napravim taj ženski klub i uz pomoć mog tate sam, mislim prvenstveno ja sama, ali uz njegovu podršku i pomoć sam napravila, okupila svoje drugarice i polako išlo i sad nas već ima oko 35 registrovanih i oko 40. A na početku vas je imalo 3, ako se Tri. dobro sećam. Dobro, Đurđa, kako tebi sad izgleda ova priča? Jesi ti bila među ove 3 kad su krenuli ili si se kasnije priključila? Ja sam se kasnije priključila zato što ja, kada je nastao taj klub, nisam ni saznala, mislim nisam ni znala da postoji. Za to vreme sam ja već trenirala sa dečacima i kao što je Tara rekla, uopšte nisam mogla u tom fizičkom smislu da ih pratim i stvarno je to meni postalo teško. Bila sam u drugom ženskom klubu koji mi uopšte nije odgovarao i ponašanje devojčica prema meni generalno. I onda, pošto meni Tara i ja smo već dugo drugarice i ona je meni predložila da ja pređem u njihov klub, ja sam prešla i odgovaram skroz. Za ove 3 godine klub je uspeo i da se takmiči, je li tako? Sad se članovi, to je Srpska liga, je li? Tako, to je ekvivalentno muškoj srpskoj ligi. Zove se druga liga za žene Zapad. U to smo se prvo upustili druge To godine. je prva sezona ili druga, Tako je, kako? prva Prva. sezona koju smo sad nam je druga. Ali u prvoj smo znači, uključili samo drugu žensku ligu Zapad. Znači, rekao smo,
nešto kao muška srpska liga sa velikim putovanjima, velikim reći troškovima i svime, ali smo se pustili u to. Vjerovatno ne znajući šta radimo, krenuli smo sve kako s kontra strane. Trebalo da krećemo iz neke razvojne lige da to polako savršavamo, da krenemo dođemo do te druge lige, ali mi smo krenuli kako kontra. Ali šta je tu, sad guramo drugu sezonu. U drugoj sezoni smo ušli novi projekat, osnovali smo i pionirsku ligu. Međutim, nismo se zaletili da se zaletimo u tu razvojnu žensku ligu, nego smo se prijavili u mušku ligu, kako zove, sa dečacima igramo u pionirskoj Zlatiborskog okruga. I tu imamo isto neki, da kažemo, 20-ak devojčica koji igraju protiv dečaka. Dobro, i kako izgleda to kad se vi pojavite tamo sa tim devojčicama? Pa to je zanimljiva stvar, da god smo se našli, ono, ljudi su bili oduševljeni time, jer malo ljudi zna da to ima taj ženski fudbal u Zlatiborskom okrugu. Pored nas ima samo još jedan klub, ta Požega, i i malo ljudi tipa tamo sa strane, Prijepolje, Nova Varoš, šta je, da kažemo, bliže Crnoj Gori deo, malo ljudi zna. Tipa u Sjenicu smo išli prethodne polusezone i ljudi su bili baš oduševljeni s nama i mi smo imali jedno prelepo gostovanje kod njih. I to nam je cilj da tu djecu sa te strane, kažemo, dovlačimo u naš klub i dosta devojčica i u prvom timu i već sada i u pionirskoj selekciji imamo u toj, sa te strane, da kažem, najviše iz Brodareva, Prijepolja i Nove Varoši. Ono što je najvažnije, koliko znam, imati izuzetnu podršku kluba. Tako je. Odnosno muškog kluba, zahvaljujući kome ste i osnovani. Tako je. Pretpostavljam da imate i neke planove za dalje. Pa kao mi smo, da kažem, kao dva oka u jednoj glavi i jedno bez drugog ne možemo. Uprava nam je, kažem, ista. Predsjednik i muškog i ženskog kluba su zapravo i funkcioneri u muškom klubu. Tako da sigurno imate neke ciljeve koji su sad mnogo više, odnosno rastu i ciljevi kako raste klub, je li tako? Tako je. Naš sljedeći projekat je, pošto moramo misliti na budućnost kluba, jer vremenom devojčice će odlaziti na fakultete, te starije devojčice u škole sa strane i tako dalje. Imamo projekat da napravimo i školicu fudbala za devojčice, da okupimo devojčice znači nekog uzrasta, ne znam, od 7 do 10 godina i da nam to bude neki osnov za buduće generacije, da njih prebacujemo, kao svaki muški klub, da prebacujemo iz mlađe kategorije u pionirsku, iz pionirske, ako Bog da se napravi ta kadetska, iz kadetske u prvi tim i tako redom. Nekako mi se čini da ste brzo napredovali u odnosu, kad se kaže, otprilike neki ciklus od 4 godine daje neke rezultate, ali vi već imate rezultate u smislu da je Tara dobila poziv reprezentacije U15, je li tako? Ideš, ako se ne varam, u aprilu sada negdje, je li tako? Na to. Kako je došlo do tog poziva i ti nisi jedina iz kluba koja je bila pozvana, ali si jedina koja je prošla te selekcije? Pa prošle godine smo išli na te neke dve selekcije i to je bilo, ja mislim, u novembru. I odigrali smo odlično sve tu utakmicu, tu selekciju smo prošle i čekali smo, rekli su kao javit će sljedeće godine i ja sam na to totalno zaboravila dok do pre par dana nije stigao taj poziv, onako svi smo bili iznenađeni, niko nije očekivao to i niko se nije nadao toliko. A kakve su tvoje želje kad se pojaviš tamo za dalje? Šta bi voljela? Pa voljela bih da ostanem u reprezentaciji i da uspijem koliko god mogu. Dobro, će li biti teško ili jaka konkurencija od ovih devojaka? Koliko ih je prošlo? Ne znaš. Pa ja ne znam sa tačan broj, ali 35. 35. Da, ali verovatno da jeste jaka konkurencija, ali je to reprezentacija. Nema razloga da ne daš sve od sebe, jel tako? I ako se ne varam, Tara je možda i prva, posle dugo niza godina, Užičanka koja je dobila poziv za reprezentaciju, kada je ženski fudbal u pitanju. Pa mi smo imali prvo 4, pa sa skraćenom spiska su ostale 2 devojke i na kraju je Tara ostala sama. Sada ja ne znam tačan podatak koliko je njih bilo iz Užica na tim skraćenim spiskovima. Kažu da su postale neke devojke koje su igrale, tu ja zaista nemam uvidio to. To je bilo sigurno baš davno pre 7-8 dok je postojao ŽFK Užice. To je bilo još mnogo ranije. Da, i tako da kažu u jednoj knjizi da uspjeh trenera se meri toliko koliko je dao igrača u reprezentaciju, tako da mi mislimo smo svi, ne samo ja, nego svi mi zajedno i njene drugarice, svi smo zaslužni za to što je došla do toga i mnogo smo sretni zbog toga, naravno. Meni je mnogo žao, ali vrijeme koje je predviđeno za naše druženje se polako približava kraju. Đurđa, samo da te pitam, takmičite se u ligi, prvenstvo počinje u subotu, odnosno drugi deo
takmičenja, kakva su očekivanja, kako izgleda ta vaša liga. Neću vas pitati za mesto na tabeli, jer to u ovom trenutku uopšte nije bitno. Bitno je da se takmičite, je li tako? Tako je. Ja mislim da, pošto ćemo imati za vikend dve utakmice, a ja ću igrati jednu utakmicu protiv dečaka, trudit ćemo se koliko možemo, sastavit ćemo što bolji tim i nadamo se da ćemo doći do nekog očekivanog i dobrog rezultata. Nije ništa novo za nas, igrali smo već protiv tog kluba i budućih naših protivnika, tako da nadamo se najboljem. I evo za kraj, samo kratko, vaša poruka onima koji sada gledaju, zašto ženski fudbal? Ništa, to je jedna nova prelepa stvar koja sve više popularizuje, tako da devojčice ne trebaju nikakve predrasude, roditelji ne trebaju nikakve predrasude, svi smo, da kažem, ekvivalentni i svi treba da pokušamo nešto novo, jer ovdje, ja sam to već ranije svima pričao, ovdje neće naći samo fudbalski klub, naći jednu novu porodicu. I to je meni najbitnije, da smo imam neki zdrav odnos svi, da smo kao jedna velika porodica i da će se prije svega, ako nevezano za fudbal, osjećati barem lijepo u ovom klubu. Tara, zašto fudbal? Pa sve što je on rekao. Imaće zagarantovano druženje, prijateljstvo i pored toga ćemo igrati fudbal. Zavolit će ga kao ja. Đurđa? Fudbal, ja, to je jedna ljubav od kad sam bila mala i kogod ima bilo kakvu ljubav prema fudbalu, mislim da treba da se oproba u bilo kom pogledu na fudbal. Još samo kratko za vas dve, za koga navijaš? Partizan, jel? Đurđa? Pa ne navijam za domaće klubove, ali reću Real Madrid. Hvala vam puno što ste bili naši današnji gost. Hvala vam. Hvala vam. Toliko za danas iz našeg studija u Užicu. Bili su to naši današnji gosti Tara Tadić, Đurđa Nešić, članice ženskog fudbalskog kluba Jedinstvo Putevi i trener Aleksandar Jovanović.